Pozdrav dragi prijatelji, nadam se sve dobro. Ja sam kao i uvijek dobro. Evo snimamo u moje sobi i novi video od mene. Razlog za ovaj video jeste zato što imamo ova kinder jaja u kući, a Luna mi ne da da ih pojedem dok ne napravim ovaj video. A danas mi se baš jede nešto slatko, tako da sam rešila da ih otvorim danas da bi mogla da ih pojedem i da snimam ovaj video. A ako vam se sviđa ovaj video, molim vas lajkujte i očekujte više videa od mene. Znači, prvo što imamo jeste ovo kinder jaje. Kao što vidite, to ja mislim da je Luna kupila na nekom aerodromu, nemam pojma, ne znam ni kako da ga otvorim, pravo da vam kažem. Tako da otvorit ćemo to sada zajedno da vidimo šta je to unutra. Možda i nema ništa unutra, nisam sigurna. Evo ima neki selotep, tako da verovatno se otvara od dole. Inače, sada smo u mojoj sobi, imam novi sto, tako da sam jako srećna. Nadam se da vam se sviđa. I nadam se da će ovo lepo da se otvore. Ima je sto ovih selotepa. Inače, kako ste vi, prijatelji, se dobro? Mi na zapadu radimo. I jako smo busy, ali uvijek imamo vremena da snimamo video. I da otvorimo kinder jaje da bi ga pojeli. Ups. Jao, vidite koliko... Ja nisam znala, ja sam mislila da je to jedno veliko kinder jaje. U stvari, vidite koliko kinder jaja... Koliko znači imam? 3, imam 4, 7. 7 kinder jaja. I to su neka obično. Otvorit ćemo jedno. E, tamo vam poslije mogu da sačuvam ovaj da ga držim na stolu. Jer mi se baš sviđa. Ja mnogo volim kinder jaja, inače. Jer volim igračkice. A to je čudno malo, zato što... Ipak sam ja malo starija od vas, većina vas. Evo, otvorili smo kinder jaje. Ups. Moram da povedem računa da ne padne na pod, zato što će Mimi sve to da pojede. Iako ne sme. Ne znam koje smo igračkice dobili. Ju. Ovo je nešto glupo, znači. Nije, šta je ovo? Pravo da vam kažem, nemam pojma. Nešto da crtam. Nisam sigurna. Čekaj da vidim. Ovo sam ja... Izvinite, prijatelji, pošto je stigla. Anyway, nemam pojma šta smo dobili, nešto ovo ne radi, trebalo bi da se crta sa tim. Međutim, meni to nešto neće. Tako da ja nemam pojma. A, evo! Kako ja sad to obrišem? Vidite, ako okrenete ovo pozadi, ono se obriše. Sada zakrenemo, ćemo nacrtamo jedno srce. Cool, baš mi se sviđa. Anime, znači to smo otvorili, sada ja to mogu da pojedem, pošto sam konačno to otvorila. I sljedeća stvar koju imamo jeste ovo. Pravo da vam kažem, pojma nemam, jer zada tu ima isto negre igračkice i kinder jaja, tako da ćemo otvoriti to zajedno i vidimo šta ima unutra. Jer, kaže open here. A da, znači evo imamo tu neku igricu koja može da se igra. I sada mi to... Ako ovdje, ovako... Oh my god.
Ove zada nije pravljeno za decu jer je malo teže otvoriti. A, to su sa Kinder jaja, kao što vidite. Otvorit ću evo i ovdje jedno, samo da vidimo šta smo dobili. Inače u ovom pakovanju ima 6 Kinder jaja. Evo, otvorit ćemo ovo. Nadamo se da nismo dobili istu igračkicu, mada iako ja smo super mi ovo, sviđa mi se što mogu da crtam. Tako da, svi vi znate da sam ja već, da sam ja umetnik i da volim da crtam, tako da. Evo, otvorimo. Evo, Mimi me već gleda, hoće čokoladu. Anyway. Dobili smo slikara. E pa to mora da je sudbina, zato što sam ja slikar, jel te? Umetnik, naša umetnika. Baš sam srećena. E pa to ću da ga tu stavim na svoje... na svom stolu. Tako, prijatelji, nadam se da se sviđa ovaj video. Ako vam se sviđa, kao što sam rekla na početku, lajkujte ovaj video i vidimo se u nekom drugom videu. Ćao!